Pevačica, tekstopisac, profesor španskog jezika, dizajner i autor kulinarske emisije. I da vam kažem, kida kako kuva. U to ćete se i sami uveriti u današnjoj emisiji Gastro Maestro. Dragi prijatelji, u studiju sada imam zaista jednu divnu, divnu, divnu gošću sa predivnim glasom. Ana Radonjić ili ti, Zoe Kida, dobar dan, dobrodošla. Bravo, hvala ti što si me zvao. Ne, hvala tebi prvo što si došla, jer ako neko treba da dođe u Gastro Maestro, to si ti, hvala ti što si se odazvala pozivu, jer si žena multitalenat. Dakle, kao što sam na... Ne, ne, molim te, pusti me da pričam. A šta, jesi stidljiva? Inače? Da. Šališ se? Da, stidljiva sam, pogotovo kad krenu ljudi da me hvale, tako u raznim sferama, a ja sam čovjek koji ima mnogo interesovanja. Ne mogu da kažem da sam ja multitalentovan. Ja sam imam mnogo interesovanja i radoznala sam. A sve te interesuje, čoveče, i čega god da se dohvatiš, nekako si istrajala do kraja da izguraš i da kažeš, ok, ako sam tekstopisac, napisala sam tolike hitove koje smo svi zajedno pevali u bendu Zemlja Gruva. Onda sama si tekstopisac, aranžer, dizajner, baviš se svim i svačim zaista i nekako sve što pogledam što si radila mi se sviđa. Baš ti hvala. Ali jeste tako? Pa dobro, ja unosim sebe u sve to, ništa ne volim da ošljarim. Znači, volim da nekako svemu pristupam srcem i kreativnošću. Tako da... Ne mogu da kažem da jednostavno ima nekog dela gde ja... Gde si malo ono kao... Evo, ćete morati da isečete. Ali možemo i da nastavimo sa emisijom tako što ćemo u stvari da pravimo jelo. Tako je najbolje. U glavi mi je bilo kao sad mogu da se zajedru. U svakom slučaju, mnogo mi je drago što si me zvao, zato što ja obožavam da budem za kuhinjom. Naravno, imala si svoju autorsku emisiju, zvala se. Jeste, moj muž i ja smo imali autorsku emisiju koja se zvala Food Lovers. Ona se i dalje emituje na jednoj televiziji. I mi smo tu doneli, koncept je bio da ja pravim vegetarijanska, pošto sam ja vegetarijanac, a on onaj, znači ja sam bila zadužena za variva, a on kao za glavne jela, ali moje jelo je nekako uvijek glavno, za mene je glavno. E sad, mi smo odlučili ovako, samo da otključamo ovu ringlu, mi smo odlučili danas da pripremamo vegetarijansko jelo, pošto je Ana u stvari vegetarijanka i to već... 26 godina. Znači, toliko koliko imaš godina, toliko si vegetarijanka. E sad, ja ću polako početi da pripremam, u stvari da zagrevam ovu šerpicu, jer pripremamo lazanje, ali na jedan poseban vegetarijanski način. Ovde imamo patlidžan kojim ćemo puniti lazanje. E sad, nešto smo s tim patlidžanom pre toga uradili. Da, znači ovaj patlidžan, uzmu se dva velika patlidžana i seku se ovako na velike kolutove, stave se... Pospu se maslinovim uljem, stave se u rernu na nekih 20 minuta i to mu dođe to. A za to vreme, dok se to, mi ovde imamo pripremljeno, a dok se to kod kuće vaše peče u rerni, mi možemo da krenemo na bešamel sos, jer ovo je jedna lazanja sa crvenim i belim sosom, od čega je ovaj bešamel kao malo komplikovaniji. Ovaj crveni je jako jednostavan. Ovo je super jelo zato što je dovoljno onako lepo. Ukusno, rekla si da je kalorično. Kalorično. Ono lepo. Definitivno je kalorično. Ali je nekako lepo da se posluži. Dobro izgleda i stvarno je ukusno. Jeste. I brzo se priprema. Ali ja moram da kažem za lazanje. Dakle, kada koristite lazanje, ima raznih lazanja. Neke morate da potapate u vodu. Ove smo kupili, ne moraju da se potapaju u vodu kako bi omekšali, kako bi se lakše nadevale. Ali uspećemo nekako i uz ove lazanje da napravimo. One bi trebalo da se prekroje. Mi možemo da već krećemo ovo da polako, ovo
to se zagrelo, da. Ovo se dosta zagrelo. Ovo se prilično zagrelo. Ali ajde da ga smanjimo. Ideš putar, jel da? Tako. Smanjit ću ti ja. Ja ću da budem majstor za tehniku, a ti budi majstor za kujnu. Može. Mogu stavim sve ovo, jel tako? Tako je. Dobro. Znači stavimo putar. Jel ti treba ulje? Ne, ovo je dovoljno. Putar. Aha, dobro. Smanji. Smanjim na recimo šesticu, od 1 do 9 to je šestica. Može. I znači stavljamo bra, 50 grama putera na ringli, dodamo 50 grama brašna. Dobro. I to mešamo. Onda polako dodajemo, evo samo da se to rastopi, da ne bude onako na baš vreloj. Je li ovo sve okej ovde? Jeste, sve je okej. Nego pišti stavi šerpu, stavi šerpu. Jer je indukcijona, ne znam da li si nekad radila na indukcijama, ali odlične su stvari. E, znači ovo... Sad može već mleko. E, tako. E, sad jedan trik. Da bi taj bešamel uspeo, treba da se stavi toplo mleko i da se polako sipa. Evo, ja polako sipam. Tako je. I sad se... Pazi. I sad idemo malo po malo, jel' tako? Da rastopimo sve to. E, znaš što me je interesovalo uvek i recimo sada kada si mi dolazila u emisiju, pokušavao sam da saznam negde na internetu zašto Zoe Kida. Mi tebe zapravo svi znamo kao Zoe Kida, Zemlja gruva. I ali nigde nisam našao odakle naziv. Pa, umetnički. Taj moj nickname sam ja smislila pre 20 godina kad smo pokrenuli prvi band Mistake, gde u stvari nas troje, Konstrakta, Milovan i ja smo bili i tada, da kažem, u tom frontu, kao i sa Zemljom gruva. I pošto smo naravno svako za sebe, svako piše svoje tekstove i svako ima svoj fazon, želili smo da svako ima naravno i svoj neki identitet. I, e da, to nam treba. To nam treba da razbijemo brašno. I tako da smo, tako da svako dobio, mislim, MC Milovan, Konstrakta i Zoe Kida. A Zoe Kida zašto? Pa... Kida je bilo, tada nije bio još taj sleng toliko popularan u smislu tog kida. Nije bio toliko izrabljen, da. Ne, ne, nego taj kidaš. Ali molim te, jednom sam rekao, Zoe Kidah, a ti si rekao, ne Kidah, nego Kida. Jer i tu ima zabraneš. Šta ti, jesi Kidah ili Kida? Prvo je bilo Kidah, pa sam ja onda odustala od toga. Dobro. Zato što smo pevali na engleskom, pa smo prešli na srpski. I onda to k mene prati, evo već 20 godina, ne mogu da se, što mi je mail, Zoe Kidah. Kidah. I ja ne mogu da se... Ne možeš se otreseš Kidaha. Tako da molite me u ovoj emisiji lepo na javu. Znači sad znate da je Zoe Kida, bez H. Da, bez H. Dobro, bešamel je gotov. Jel si zadovoljan? Sasvim sam zadovoljan. Ovde stavljamo još dve namirnice. U pitanju je šta? E, u pitanju je Dijon Senf. Dijon. Imaš tu i kašikicu, ako hoćeš. Evo, sve ću ti dodati. Može. Evo, ja ću da ti sipam ovde. Dobro. Ubacio si me u petu brzinu. Dragi gledalci, ja obično nisam ovako baš. Mislim, brzo sam, ali ne ovo. Znači, nekako mi nabija mi tempo. Tenziju, tempo. Evo. A, vidiš koja je fora. U stvari, potpuno mu da drugi šmek. Jeste. A onda se doda parmezan i to mu da još... I to 100 grama. Recimo, 100 grama parmezan. 100 grama parmezana. E sad tu, pazi, tu ne može da se pogreši. Da se stave, znači, parmezan je... Sir obožavam. Koji ti je sir najomiljeniji? Ja, ne znam, koji nije. Volim plavi, volim damer, volim... Ali imaš one, kad smo već kod vegetarijanstva, ti jedeš sireve, je li tako? Kako da, ja tamanim. Tamanim sireve, ih ne jedem. Ja bih samo sir jela, paradajz i vino bih pila, eto, i masline, eto to. Na tome bih mogla da živim. Ali dobro, sad moramo da pripremamo ovaj crveni sos, ali već kad smo kod toga... Mogu bre... Mnogo je brzo. Idemo na crveni sos. E, ali gledaj, ono što moram da te pitam sada, jednu stvar, a to je da si 14. januara ove godine donela jednu ozbiljnu odluku. I ta odluka je promenila tvoj svet... U neku ruku. Jest. Ja mogu to da kažem. A možeš da promeniš i pogled naših gledateljki i gledalaca na svet uz pomoć saveta. Jeste, stvarno. Ja sam, dobro, svi znaju, ja sam se porodila dva puta. Mama sam dve devojčice. Jedna ima godinu i 8 meseci, druga ima 3,5. I kako su se njih dve rodile, naravno, ja sam negde stavila sebe u neki drugi plan. Prosto sam...
se bacila na pripremanje njihove hrane, na njihovo odgajanje. Svaki dan je, naravno, ceo dan posvećen njima i negde sam svoj fizički izgled stavila u drugi plan. Aha. I to je... Ja sam sad počela da pričam i ovo... I odustala. Obično radim nekoliko stvari istovremeno, ali... Multitasking kod slobe, da vidim. Sada pravimo crveni sos, samo da digresija. Aha. Stavljamo beli luk da se proprži. Ovo ti je dovoljno maslinovog ulja, jel da? Da. Dobro, mogu da stavim beli luk? Slobodno stavi beli luk. Aha. Dodat ćemo začine. Sad ne znam da li su ovo ti začine. Ja stavljam italijansku mešavinu. Tu su i boseljak. Znači, ne može se pogrešiti. Boseljak, ruzmarin. Ruzmarin ja ne volim, ali on ide. Jak je. Jak, ja ga ne volim. Ali majčina dušica. Majčina dušica, boseljak, origano. A vlašac. Vlašac. Obožavam. Boseljak, tačka. Da. Znači, na prvo mesto. Boseljak i men. Italijanska kuhinja, znači, najbolja na svetu. Apsolutno. Ikada. E, i onda, znači, imamo dve varijante. Jedna varijanta je tomatino, tomatello, to su ovi sokovi, a druga varijanta je pelat. Znači, to je kombinacija, znači, ona limenka, jedna limenka i jedna ona, jedan tetrapak mali od pola litre, tog soka, to se sve... I evo ga. Bućne. Bućne se unutra. Pojača se temperatura. I to je to. To se krčka. Mhm. Unutra se stave ti začini. Doda se kašičica šećera. Kašičica šećera koju sad nemamo, ali znate da se doda. U principu doda se, ali doda se i malo soli, jel da? I soli, naravno, i bibera. I treba i bibera, jel tako? Dobro. Molim te... I da nastavimo. Gde smo stali? Stali smo kod 14. januara i kad ti je jedna prijateljica ovako došla i rekla, videla te i rekla ovako, Ana, ali imate nešto da prijavite? Da mi kažete. Da mi kažete. Jer šta se dešava? Svaki dan se vidimo, na svaki dan dolazi kod mene. Da. Kažem, kako to misliš? Pa ne, mislim, izgledaš... Kao trokrilni orman. To je bilo u januar, ja sam rekla, gospode, 14. januar, ovo je kraj. Ovo je kraj. Sad si stala. Zato što ja januar uvek zovem Sarmagedon, to je mesec u kom se svi lansiramo. Stavljaš ovde i ovaj origano, jel da? Da. Može. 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 I ovo se sad krčka. I onda sam ja rekla, ajde nek prođe sve ono. Nek prođe Božić, nek prođe... Sve što treba. Srpska Nova godina. Moj rođendan 12. januara, pravim veliku tortu. Ja sam napravila ogromnu tortu, pojela sam tu tortu. I rekla sam, okej. Onda sam uzela, jednu sliku sam napravila na Instagramu od keksa slova, napravila od sutra detoks, od sutra dijeta. I to sam nakačila na Instagram namerno, da bi prosto sebe dovela do toga, jer ja kad nešto obećam nekome... Ne smeš da slažeš. Ne. Pogotovo imam ljude koji me prate i koji, znači, baš bi ispala lažov. Znači, karakter ti je takav? Apsolutno, do kraja. Čvrst karakter. Apsolutno čvrst karakter. Da. Pogotovo kad nekom nešto obećam. Aha. E, i ja sam krenula, ljudi moji, da vodi... Čekaj. E, dok ti ovo pripremaš, ja mogu da već ovoj... Kako ide ovo sad? Ne, molim se, stani. Ja mislim da je to već prokuvalo i da je već spremno u principu za lazanje. Da, okej. Da. Idemo ovako. Imamo znači oba. Evo, ja ću da ugasim sa ove strane, a ti možeš da nam pokažeš u stvari šta i kao. Intenzivan je ovaj vaš... Gastromaestro show. Opasa, znači ne mogu da dovršim ili sam ja prespora, ne znam šta se dešava. Ne, ti si taman kakva treba. Da vam kažem nešto, ja sam onda krenula... Ja brz, ti spora, to je taj balans, razumeš? Yin-yang. Da. Evo, krećemo ovako, znači crveni sos. Aha. Pa onda, ono što je neobično, možda, to je ovaj fazon, ovako. Jasno, da. To se tako malo... Malo samo stavi. Spoji. Napravi se jedan brak bešamela i crvenog sosa. I sad, dok mi ovo slažemo sve, molim te da mi pričaš. Evo, samo da ja dovršim. Sigurna sam da ženama ovo jako interesantno da kažem vezano za ovu dijetu. To sam hteo. E, izvini. I onda sam ja se bacila na vežbanje. To je ključ. Ja sam shvatila... Znači, mora fizička aktivnost uz sve to. Apsolutno. I autofagija. Znači, od 6 nisam jela, do sutradan do 10. To. Izbacila sam šećer,
izbacila sam hleb, izbacila sam sve to loše, znači samo kuvanje kući. I za koliko meseci si uspela da dođeš do idealne linije od srednje škole? Pa ne bih sad, to će sad možda zvučati demotivišuće. Ja sam stigla za nekih 6 meseci. To može mnogo brže. Ali ne treba mnogo brže, jer se mnogo brže i vrati. Da, ali ja sam stvorila jednu disciplinu, ja vežbam sama ispred... To ćemo da radimo. ...ogledalo. Šta sad? Ljočo, ne, mi smo se zeznuli, trebalo je da stavimo... Patlidžan! Ma nismo se zeznuli, sad ćemo da ga stavimo. Znači, trebalo... Ili, u principu, može, ti sad možeš da staviš ovdje crveni sos. Može, može, može. Kako god, šta god. Ne, ajde da stavimo mi patlidžan, pa ćemo da stavimo... Preko crveni pa beli. Tako je. Znači, ide ovako. Crveni, beli, patlidžan, kora. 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 Sada zapamtiti. Evo ga, što radi aranžer. Genijalno. Ono na što sam u stvari ja najviše... I sad ide beli, jel? E, sad ide beli, tako je. Dobro. Na što si najviše... Najviše sam ponosna na to vežbanje ispred ogledala uz YouTube, gde deca sve vreme vrište oko mene. Mama, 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 ajde, ajmo da gledamo crtine, ajde da se igramo. A ja sve vreme u tom haosu uspevam da odvežem tih sat vremena svakog dana. Svaka čast. Svakog dana. I to je ono što je moj definitivno... Uspeh, lični uspeh. Moj recept, da, za mnoge stvari, mislim, za dobru energiju, za istrajnost, za disciplinu, jer ti... Dobro činiš svom telu. Znači, crveni, beli, patlidžan, kora. Tako je. Dobro. Crveni, beli, patlidžan, kora. I to je jednostavno nešto što je mnogo dobra odluka. Nekako imamo utisak da će to biti za ceo život. Jasno, jasno, jasno. Ali to je nekako kad se zaraziš sa ovim vežbanjem i kad se zaraziš sa tom zdravijom hranom. Ti to najbolje znaš. Znači, ne možeš bez toga, zato što ti fali u životu, fali ti, postaješ nervozan ako nemaš toga. Da, da. Ja sam pritom prestala i da pušim. Šališ se. U istom, ja sam od 14. prestala i da pušim. Eto, to je... A znaš ti koliko si ti sebi u stvari dobra učinila svom organizmu, čoveče? Da. Razumeš? Jer kao i još jedna mnogo bitna stvar... Nemoj da... Nećemo više. Još jedna bitna stvar, mislim, to je kad postaneš svesna toga da ti sad više nisi najbitnija sama sebi nego imaš i dvoje deca kojima trebaš da brineš. I daješ neki primer deci i ta deca gledaju tebe kako imaš dobre navike i to je mnogo lepo. Tako je. Eto, to je ta priča vezano za... Dobro, kakav je karakter Zojkina? Zapravo. Šta bi ti rekla? Video sam negde da si napisala da si recimo na sceni ta koja je energična, koja daje sve od sebe, koja je potpuno otvorena ka publici, a sa druge strane imaš tu jednu crtu karaktera da si stidljiva. Stidljiva sam, da. Stidljiva sam, pogotovo kada sa ljudi... Čudna sam, prosto sam nekad potpuno otvorena, nekad imam... Stege. Nešto, ne... A to zavisi od čoveka do čoveka ili je to generalno duneti nešto pa kao... Pa imam to i do horoskopa. Šta si horoskopo? Ja sam jarac. Ja bi trebalo da sam vrlo negde zatvoreni tip, ali blizanac u podznaku, mesec u lavu, volim scenu i volim ljude i u suštini ja se na sceni dobro osjećam. To je moj prostor. Tu ja dobijem svoju snagu. Tu najviše daš. Da, jer kad sam čitao neke intervjue, pa sad, sva što radiš, dakle i dizajner i ovo i ono i ono. I kad su te negde pitali kao, pa dobro, od svega toga, šta si najviše ti? I ti kažeš, ja sam muzika i ja to ne gledam kao svoj posao. Da, da, da. Mislim da svaki muzičar to može da kaže. Zato što je to neka unutrašnja potreba, to je nešto što... prosto je jače od bilo kakvog... To je kao neki instinkt. Imaš potrebu da se time baviš i da se usredsrediš na to u svakom trenutku. Ja sad prenevam sve ovo, jel? Pa, imamo mi još... Imamo i belog. Hoćeš beli ili crveni preko? Ma možemo mi sve da iskoristimo. Ma da, sipamo crveni preko. Jeste. Znači, tu ne može da se pogreši, prosto. Jasno, da. I ako nestane patlidžana, mi ćemo da nastavimo da iskoristimo i kore i ovaj bešamel. I onda ćemo na kraju da stavimo još malo ovog parmezana. Dobro, i sad ide beli, jel' tako? I sad ide beli. Kada bih pitao prijatelje Anine, kakva je Ana privatno, šta bi oni rekli?
Ja, šta bi oni rekli? Šta ti kažu? E, Ana, ti si strava u ovome. Ili, Ana, treba da promeniš to i to. Ja sam mnogo dobar prijatelj. Ja volim strašno da slušam svoje drugarice, svoje prijateljice, prijatelje. Ja sam glas razuma. Ja sam glas razuma. Ja sam neko ko daje savete, ko sluša, ko ima strpljenja. Ja ne pričam mnogo o sebi, prosto nemam nekakvu potrebu tu da pričam toliko, osim kad imam baš neki problem. Ali ne volim toliko da pričam, volim da pomažem ljudima. Ja sam veliki humanista. Dobro, to mi je jasno, da. Slabo sam na ljude sa problemima, na bilo kakav tip neke... Da. Ali pričat ćemo o tome koliko to kasnije utiče na tebe, to što si takva i to što ti je taj karakter. Za sam kraj ovog recepta stavljamo parmezan preko, je li tako? Da, stavljamo parmezan i tu možemo sve ovo da... I ovo izgleda ludilo i ide sada u rernu na koliko? E, ide na 40 do 45 minuta na 180. Kako si ti carica? Ovo je bilo gotovo za 15 minuta. To vam kažem, a delo je kao da je mnogo opasno, komplikovano jelo. Delo je kao komplikovano, ali i moja pitanja koja ću ti sada postaviti... Su komplikovane? Pa ono, geografija, istorija, opšta kultura i to. To spremna si, jel? Ne. Idemo na namirnice, idemo da pitamo nešto za ovu. Nabroj tri vegetarijanske namirnice koje se najčešće koriste. Koje se najčešće koriste? Pirinač, na primer, krompir, luk. Kada bi bila biljka, šta bi bila? Lubenic. Koje jelo Zoe kida kako sprema? Melanzana ili parmigiana. Kako ubediš decu da pojedu nešto zdravije? Dobit ćete posle toga lizalicu. Najbolja internacionalna kuhinja? Italijanska. Šta pevaš dok kuvaš? Hoću keks, kako da preživim dan bez šećera. Držiš li se recepata ili improvizuješ? Improvizujem. Kako oporavljaš glasne žice? Ako mazim. Vodim računa. Ne pijem hladno. Najgroznije jelo koje si probala? Đuveč. Omiljena alatka u kuhinji. Nož. Zoe Kida danas kod mene u emisiji i stvarno mi je veliko zadovoljstvo zato što si toliko nasmejena, toliko si opuštena, toliko si normalna. Baš mi je drago što si došla i hvala ti na tome. Sljedeće jelo koje pripremamo jeste u stvari čorba za lepotu. Dakle, evo, imate egzemplar. Ako jedete tu čorbu, izgledate kao Zoe Kida. Važne su čorbe i to je stvarno jedna bitna stvar u svakodnevnoj ishrani zato što hidriraju, zato što su prepune celuloze, dobrih stvari, povrće je nešto najzdravije. Što postoji na svetu, tako da treba da pijete, da jedete čorbe što češće. E, meni je mnogo bilo smešno kad sam ja, pa ja nisam od uvek znala da kuvam pre 10 godina, na primjer, nisam baš nešto mnogo znala. Ali ajde kažemo, pre 15 godina baš ništa nisam znala da spremam. I onda je meni bila misao na imenice da napravimo čorbu. I jedan moj kolega iz benda me je učio kako to da... Kolega iz benda, mislim da će moja mama vrisnuti sada, pošto gleda svaki dan tebe na televiziji, vrisnuti, da mi je ona šta da radi. Ali, ljudi, to je toliko jednostavno. Znači, stavimo crni i beli luk da se proprže i ubacimo, sukcesivno ubacujemo. Evo, imamo ovde, ovo je jedna kombinacija brokoli, malo karfiola, koren celera, jedan krompir, mada ja više volim bundevu. Bundeva je savršenstvo za čorbu. Dobro. Šargarepu. To jednostavno stavimo zajedno, stavimo vodu, začinimo
i na kraju izblendamo i dodamo malo pavlake. I to je u stvari jedan potaž od povrća, jel tako? E sad, dok ti seckaš luk koji ćemo prvo izdinstati, jel tako, njega prvo dinstamo. Da. Moramo malo da se vratimo, i to sam obećao gledalcima, da se vratimo na taj tvoj karakter milosrdne dame, koja sve sasluša, koja sve ovo ono, znaš. I onda, koliko te je to koštalo u životu? Koliko te je takav karakter koštalo? Koliko ti je doneo dobra? Doneo mi je dobra, zato što ja mislim da se dobrim vraća. Zato što ja imam predivne ljude oko sebe, imam predivne prijatelje. Znači, umeju da cene. Umeju da cene i uvek nailazim prosto na dobre ljude, zato što ja pristupam ljudima otvorenog srca i ne bih sada zvučim kao neka patetična osoba, ali jednostavno meni taj pristup ljudima je doneo nešto, jer ja sam u biti hrišćanin. Iako nisam vernik, jesam, ali nisam mnogo posvećena veri, ali ja sam potpuno funkcionišem po tim postulatima. Mogu da stavim sad luk, jel tako? Dobro, dakle stavljamo luk. I to je nešto što je apsolutno recept za jedan lep, nasmijan život. Treba širiti ljubav, treba pomagati i to je to. I ali to je ono što si ti i u mnogim intervjuima, u stvari kao zaključak intervjua govorila, da je u stvari na kraju dana najbitnije kako ležemo i da budemo srećni. Jeste, zato što je jako važno da budemo srećni, da ležemo srećni, da se budimo zadovoljni, jer mi svakako gledamo život kroz svoje naočare i ono kako doživljamo svet je ono kako mi vidimo. Znači, treba da budemo pozitivni, treba da delimo ljubav i... Jasno. To je apsolutno isto. Što se tiče ove čorbe sada, molim te, ja se ostavljam sve ovde, će biti dosta toga. Evo, ubacit ćemo i ovaj zamrznuti brokoli. Aha, sve odjednom stavljamo, jel da? Imamo i krompir koji možemo da iseckamo. Ljudi, mi treba da simplifikujemo, da pojednostavimo ovaj proces kuvanja. Aha. Znači, ovo je nešto, ovi recepti, pre svega ovi za čorbu, ovo je nešto što radimo svakog dana. Evo, ovo je, na primjer, znaš ono recept domaćice, mame koja radi hobotnica, radi 300 stvari odjednom i nema sad vremena da i ovo proprži pa da stoji pored ringla, nego sve ubaci odjednom, ova deca se tamo deru, mi puštamo muziku, istovremeno radimo vežbe, znači, to ja radim svakodnevno. Znači, ja dok sam u kuhinji, ja radim vežbe. Čučnjeve sve živo. To sam shvatila da je to toliko bitno, znači da koristimo svaki trenutak da radimo vežbe, zato što su noge, pogotovo unutrašnja strana Putina kod žena je kriminalna. Znači, to je... Moraju se posvetiti pažnja. Mora non-stop da se radite veš. E, dobro. Seckaš i jedan krompir, je li tako? I nešto malo cvetića karfiola. Ja bih stavila više, iskreno, ovo karfiola. Evo, božan karfiol. Evo ga. Aha, bravo. Stavljamo sve unutra. Nebitno je kako ovo secko. Mi smo sad pričali i seckali. Mi ćemo to na kraju da... Izblendamo. Tako je. Na samom kraju emisije. E sad, stavili smo ovo sve ovde. Nalićemo sa vodom, je li tako? Tako je, nalićemo... Mogu da nalijem sa vodom. I sačekat ćemo u stvari da sve ovo sada se zgotovi. Termički, zgotovi, nekih 15-ak minuta ćemo mu dati fore. Vidite sada na namirnice za ovu čorbu za lepotu i idemo da završavamo emisiju, da završavamo čorbu i da se opraštamo današnje goće. Baš je brzo trajalo. Pa brzo je trajalo. A moramo da dodamo malo isto neke italijanske mešavine, soli, bibera. Sve ćemo da uradimo.
I ja moram da vam pokažem sada ovo što je sve vreme stajalo na našem stolu, ali nismo pričali o tome. A i ako vidite koje je boje ovako šljokičavo, možete pretpostavite Ana Radonjić, njen healthy cookbook sa sve jezikom ovde. Imamo i jezikče malo ovo. Ovde znači zapisuješ sve ono što je... Da, ovde su moji... Ovo su neki novi recepti, ovde su ručkovi. Ručkovi. Da, su ručkovi, dobro. E sad, došlo je vreme da polako završavamo i ovu čorbicu. Dakle, izblendali smo je, ali nismo hteli da je potpuno izblendamo, nego smo onako ostavili parčiće da se prosto vidi šta sve ima tu unutra. I napravili smo sa namerom zaista jedan gust potaž. I to je sad jedna stvarno zdrava čorba. I na samom kraju ja moram da stavim, recimo, mikroamarant. Jel koristiš mikrobilje? Pa iskreno ne. Znaš koliko je ukusno i koliko doprinosi jelu. Ne samo izgledu, nekad se koristilo samo za izgled, ali do 40 puta više nutrijenata ima nego... I to se sada tako iskoristi i to je to. I to je to. Može nekad i dva puta da naraste. I, Anči, rekla si, na samom kraju jedna kugla... Pa da, malo pavlake. Prosto neku masnoću da ima, neki karakter da ima. Ima i varijanta malo kaloričnije ove čorbe da se napravi sa pavlakom za kuvanje, ali ja nešto, pogotovo sad, kako sam na dijeti, ne volim da se zamašćujem. Da se baviš tim. Tako da to ne radi. Dragi moji ljudi, pazi, vrelo je. Već oguglala. Pogledajte kako izgleda. Evo, napravili smo lazanje u stvari sa patlidžanima i odmah do lazanja možete da vidite i u stvari ovu čorbu koju smo dekorisali sa mikroamarantom, čorbu za lepotu i stavili jednu kašiku pavlake od gore. Ostalo je tek toliko vremena da kažemo i neke nove projekte. Šta je ono što radiš? Znam da radiš sa Tanjom Kecman glumicom neke predstave. Da, nas dve imamo predstavu koja se zove Nas dve. Nas dve. Jeste, to je jedna fenomenalna komedija, kabare, gde ja pevam i pratim svoju predivnu prijateljicu, pre svega, Tatjanu, jednu maestralnu glumicu. Jeste, slažem se. I imam tako malo neke glumačke delove. Etide. Jeste. Dobro. A što se tiče muzike, ja sam... Ja krećem u solo karijeru definitivno. Oho, dobro. Je li ovo sad prvi put da si izgovorila ikada? Ja mislim da da. E pa ja mislim da je i vreme bilo. Jes. I svaka ti čast. Bravo na tome. Jeste. Želim ti puno sreće u tome, stvarno. Dakle, očekuje nas neke autorske pesme, solo karijera i nešto novo od Zoe Kida. Ostavljaš ime, prezime, sve? Sve. Sve ostaje kako jeste. Jedva čekam, majke. Ja jedva čekam i već imam neke skice tih pesama. Ljudi koji me prate na Instagramu zna. Te pesme koje sam ja objavljivala, te kitchen videa, tako sam ja njih i nazvala, kitchen videos, ja polako njih pretvaram u pesme i stvarno, to su neke stvari na koje su ljudi odlepljivali zajedno sa mnom i mnogo sam uzbuđena. Želim ti puno sreće i jedan zagrljaj, molim te. Korona zagrljaj. Korona zagrljaj, srećom odlazi polako. Hvala ti puno što si bila moja današnja gošća. Hvala tebi, divno mi je bilo. Bilo mi je veliko zadovoljstvo. Hvala ti i hvala vama što ste nas pratili i danas. Prijetno i doviđenja.